Brate, na Balkanu ne trebaš stand-up komičara. Dovoljno je da izađeš napolje i vidiš cene u prodavnici. I eto, smeha i suza u isto vreme. Znači, ovdje je svaki dan nova epizoda. Ko preživi, priča viceve. Kažu da je smeh zdrav. Pa što onda svi izgledamo bolesno? Mi se toliko smejemo od muke da su nam bore od sarkazma dublje nego koreni od loze u vikendici. Ajde da krenemo sa muškarcima. Muškarci na Balkanu, posebna vrsta. Znaš ono kad muškarac kaže ja ne pijem često, to znači da pije samo kad ima povod. A povod je što je ustao. Kaže ne pijem radnim danima. Pa brate, zato i ne radiš. Kod nas muškarac ne ide kod psihologa. On samo sedne s društvom, čuti 3 sata, popije rakiju i kaže sad mi je lakše. A kad mu žena kaže idi kod doktora, on kaže ma proći će. Ili on, ili bolest. Muškarac iz Bosne, on se ne ljuti, on samo kaže ne sekiraj me i posle 5 minuta lupa čekićem po traktoru. Muškarac iz Srbije, on kad kaže neću ništa da jedem, to znači da će pojesti pola tvojeg tanjira. Muškarac iz Hrvatske, on kad kaže ne pijem više, to znači da menja brend. A najgora rečenica koju žena može da čuje, ne sekiraj se, ja ću to popraviti. To znači, ili će eksplodirati bojler, ili će pozvati ujaka da spasi stvar. Kod nas kad muškarac nešto popravlja, tu se ili upali dim, ili nestane internet. A najlepše je kad završi i kaže, eto, nije bilo teško. Da, zato sad frižider radi, ali u dnevnoj sobi. Žene na Balkanu, to je već druga priča. Žena kod nas ne zove električara, zove sestru da joj kaže šta da kaže električaru. Žene su genijalne. Mogu da se obuku, našminkaju, operu veš, pošalju 14 poruka i još imaju vremena da budu ljute. To je moć, kaže muž ženi. Što si se spremila? Ona, idem do prodavnice. A izgleda kao da ide na audiciju za Miss Sveta. I kad je pitaš zašto se toliko sređuješ, ona kaže zbog sebe. Ma da, zbog sebe. A slučajno full glam kad prolazi komšija Marko. Žene ne zaboravljaju, one pamte sve. Šta si rekao, kad si rekao, kako si rekao, s kim si rekao i u kom tonalitetu. Brate, žena ima internu bazu podataka kao CIA. Možeš da zaboraviš svoj rođendan, ali ona pamti dan kad si lajkovao nečiju sliku 2017. godine. I zato muškarci lažu. Ali loše. Muškarac ne zna da slaže kako treba. Kaže, ma nisam bio tamo. A Google Maps kaže, bio si brate. I sad žena sedi, gleda ga i klima glavom kao FBI agent. I znaš da je gotovo. Brak na Balkanu. To nije ljubav. To je rat sa povremenim prekidom vatre. Na početku braka sve je bajka. Ljubavi, kako si? Posle 5 godina, pomeri se, ne vidim TV. Na početku, ljubavi, gde ćemo večeras? Posle 10 godina, nemoj da škripiš kad ulaziš, dete spava. Brak je kao Wi-Fi. Prvo radi savršeno, pa počne da secka, pa više ne znaš ko je sve priključen. A kad stvarno pukne veza, zoveš kuma da resetuje ruter. Kažu da ljubav ne zna za godine. Pa što onda svi pitaju koliko on ima para? Na Balkanu ljubav ne prolazi bez finansijske inspekcije. Ako vozi stari auto, nije ozbiljan. Ako vozi novi, sigurno prevara neku. Ako nema auto, čime misli da me vozi trotinetom? A kod žena drama bez granica. Ako joj se ne javiš 10 minuta, već je prošla kroz 5 faza tuge i 3 razgovora s drugaricama. Možda mu je nestala baterija, ili me više ne voli, ili je poginuo, a ako nije, ubiću ga ja. Devojke danas kažu, ja tražim normalnog muškarca. Brate, normalan muškarac više ne postoji, ili je zauzet, ili na TikToku, ili pravi podcast o ženama, a muškarci kažu, ja tražim skromnu devojku. Ali da ima trepavice od 50 evra, nokte od 30 i ego bez cene. A roditelji? To je posebna rubrika viceva. Balkanski roditelj ne zna za opciju odmori.
Majka kad vidi da sediš, odmah ti nađe posao. Ajde, idi baci đubre, operi prozore, okreči zgradu. Kažeš joj da si umoran, a ona, ja nisam sela 20 godina. Pa sedi, majko. Kaže, ne mogu, navikla sam. Brate, to je balkanski sport, ne sesti iz principa. Otac uvek ima onu jednu rečenicu kojom ubija svaku raspravu. Kad sam ja bio tvojih godina. Brate, kad je on bio tvojih godina, struja je bila luksuz, a danas ne možeš da napuniš telefon bez da platiš kredit. I uvek ima onaj dodatak, vi ništa ne znate o životu? Pa da, zato ga i ne živimo, nego preživljavamo. A komšije? Balkanske komšije su Google sa prozorom. Zna sve, kad si došao, s kim si došao, šta si obukao i koliko ti traje veza. Kažeš, dobar dan, a ona već zna da si prekinuo s devojkom. To nije komšija, to je lokalni obaveštajac sa vešalicom u ruci. Posao na Balkanu. Brate, svaka firma ima onog jednog što ništa ne radi, ali svi ga poštuju jer je tu dugo. Kažeš, a šta on radi? On zna gde su sve fascikle. Znači, svaka firma ima svog arheologa. A kad dobiješ platu, prvo uradiš ono što svi rade, otvoriš SMS i počneš da psuješ. Jer vidiš cifru i znaš, to nije plata, to je uvreda. I odmah sljedeća misao, pa što ne odem i ja u Nemačku? Samo što u Nemačkoj ne možeš da piješ kafu 3 sata i da kažeš da radiš. Pa ostaneš. A Balkanac i dijeta? To je više samo po sebi. Kaže, ne jedem posle 8, a u 22:15 otvara frižider kao lopov. Samo da pogledam nešto. I pojede pola frižidera pa kaže, nisam jeo, samo probao. A najbolji su oni što kažu, ma ja jedem sve, al ne gojim se. Da, jer te nervira cela nacija. Znači, tvoj metabolizam je baziran na tuđoj muci. Balkan i tehnika, još veći vic. Kod nas kad se nešto pokvari, prvo probamo da rešimo molitvom. Ajde, upali se, brate. Ako ne radi, udariš šakom. Ako ni to ne pomogne, zoveš komšiju Peru, koji zna sve jer je nekad radio u fabrici. I naravno, politika. Brate, naši političari ne znaju da li su u kampanji, na svadbi ili u emisiji. Svi obećavaju isto, bit će bolje. Pa naravno da će biti bolje, njima. Kod nas politika nije posao, to je sezonska predstava s punom publikom. A ulaznice mi plaćamo, ali zato Balkan ima najjači humor. Možemo da budemo ljuti, gladni, bez goriva, ali vic će da padne. Na sahrani, na svadbi, u redu za lekar, mi se smejemo. Jer ako ne možemo da popravimo život, možemo bar da mu se smejemo. Brate, naš humor je naš oklop. Mi se ne smejemo jer je smešno. Smejemo se da ne poludimo. Smeh nam je terapija, sarkazam nam je lek, a ironija hobi. Znači, Balkan nije kontinent, to je stand-up scena na otvorenom. I zato, kad te sljedeći put neko pita kako si, ne pričaj o problemima, ispričaj vic. Jer kod nas, ako ne plačeš od muke, onda se smeješ od iste stvari. I zapamti, Balkanac se ne predaje. On samo kaže, ma ajde, daj još jednu rundu. I to je kraj svake priče i početak sljedećeg vica. I zato, ljudi moji, ako ste se nasmejali bar jednom, klikni like, podeli video i zapratite kanal VIP Spornja, jer sljedeći put idemo još jače. Vicevi o političarima, seljacima i večnoj borbi Balkanca sa životom. Jer ovdje, brate, nije pitanje hoće li biti bolje, nego hoće li biti smešnije.